Svetski dan davalaca krvi koji se obeležava sutra, 14. juna od 2004. godine, predstavlja globalnu priliku za izražavanje zahvalnosti dobrovoljnim davaocima krvi i podizanje svesti o potrebi za sigurnom i dostupnom krvlju. Ove godine tema je posvećena tome koliko su redovne donacije krvi i krvne plazme važne, a slogan je "Daj krv, daj plazmu, deli život, deli često". O dobrovoljnom davalaštvu krvi ovog jutra u jutarnjem programu televizije SNS razgovaram sa gostima. Nikola Marković, volonter Crvenog krsta, i gospodin Zoran Gmitrović, dobrovoljni davalac krvi koji 101 put dao krv. Dobro jutro i vam i dobrodošli. Nikola, evo još jedan 14. jun je pred nama, Svetski dan dobrovoljnih davalaca krvi. Zašto 14. jun i zbog čega je ovaj datum vaš? 14. jun, kada su se ustanovili rođenje jednog od čovjeka koji je pronašao, da kažem, takav način za spašavanje života, obeležava se svake godine raznim, da kažem, aktivnostima. Uglavnom, to su neke svečane prilike kada trebamo i kada zaista se zahvaljujemo svim ljudima koji daju krv. Jer život mnogih, da kažem, i obolelih i povređenih upravo zavisi od dobre volje građana koji daju krv, i zbog toga mi u Crvenom krstu Srbije veliku pažnju, da kažem, na neki način poklanjamo dobrim davaocima krvi i nekako organizujemo, trudimo se da organizujemo akcije dobrog davanja krvi. Davaoca krvi ima, ja kažem, za Smederevsku Palanku, a i okolinu, da smo zaista humani što se toga tiče, da ljudi dolaze, da imamo, uglavnom to su višestruki davaoci krvi, ali naravno iz akcije u akciju, i sami znate, apelujemo, i primetan je odziv u poslednje vreme i mladih, jeste, mladih ljudi koji daju krv, i eto, zaista zdravstveni sistem ne bi mogao da funkcioniše što se transfuzioloških, da kažem, ustanova tiče, da nema ljudi, jer jedini izvor krvi jeste čovek, tako da ljudi koji su humani, solidarni, koji osjećaju tu neku ljubav prema čoveku, oni upravo daju krv, odazivaju se akcijama i daju krv. Tako da je to, spomenuli ste, i 14. jun, znači Svetski dan dobrovoljnih davaoca krvi, širom naše zemlje obeležit će se, uglavnom Crveni krst Srbije će obeležavati, naravno Institut za transfuziju krvi Srbije se priključuje čestitkama davaocima. Mi ćemo sutra u velikoj sali Skupštine opštine Smederevska Palanka da realizujemo, odnosno eto, da upriličemo taj poziv, odnosno prijem dobrovoljnih davalaca krvi, i da im se zahvalimo tako što ćemo dodeliti priznanja višestrukim davaocima krvi. Imat ćemo za 35, 75, 100, 100 plus, pošto smo ograničeni vremenom sutra. Imamo zahvalnice i za 10 puta i 20. Te zahvalnice ćemo davaocima davati na akcijama dobrovoljnog davanja krvi, s obzirom da smo ograničeni sa vremenom sutra. Prisutne će pozdraviti sekretar Crvenog krsta Smederevska Palanka Snežana Šarković. Meni je ove godine pripala ta čast da uručim priznanja davaocima krvi, bit će mi zadovoljstvo. Nakon toga, eto, jedna, bit će zakonska priređena u holu sa Skupštine, i eto, s obzirom da smo ograničeni vremenom, ali imat ćemo tih nekih 3 sata druženja, i davaoci krvi, posebno višestruki, će sumirati utiske, imaju oni puno anegdota i tako dalje. Što se tiče akcije dobrog davanja krvi, mi smo poslednju akciju imali 6. juna, gde je prikupljeno 48 jedinica krvi. Među tih 48 jedinica krvi imali smo i našeg stalnog, da kažem, redovnog davaoca, koji je, evo, prisutan ovde pored mene, tada je dao 101. put krv. Nadamo se da, i želimo da ga zdravlje posluži, kao i sve ostale davaoce, da mogu da nastave da daju krv. Eto. Evo sad da popričam i sa vama, Zorane, 101 put ste dali krv. Kada je zapravo sve to krenulo? Otkud ideja da se daje krv? Šta za vas znači taj humani gest?
Rani, čini mi se, davana je krv namenski, a za određenu osobu potrebe su bile, imali smo taj naš kabinet za transfuz, međutim, zakon o transfuziji je, čini mi se, sve to promenio. Šta je se kod vas promenilo? Šta je bila ta inicijalna ideja da se pokrenete i da jednostavno budete davalac krvi? Pravo da vam kažem, to je davno bilo, 81. godine, još u srednjoj školi. Šta je bila inicijalna kapisla, ne sećam se, ali zaista trudio sam se da nastavim i dalje da dajem krv i u vojsci i posle vojske. Mislim da trebamo više da se posvetimo davaocima krvi, jer je to zaista jedan humani gest, ništa ne gubimo, a dajemo i dobijamo mnogo, jer to je posle par dana obnovi se ta krv i ti faktički ne gubiš ništa, a pomažeš mnogo. Trebalo bi da stimulišemo davaoce krvi, da ne možemo tu ništa da izgubimo, ali možemo da dobijemo mnogo, jer mislim, moje čisto mišljenje, da bi trebalo da se posveti rukovodstvo ove države nekom stimulansu da pospešimo da što više dobijemo davaoca krvi na transfuziji. Moje mišljenje i moj je cilj pre svega bio da dođem do 100. puta davanja krvi. Nisam bio ubeđen da ću da dođem do tog puta, ali sam došao, a cilj mi je 111, pa preko toga, odnosno do 65 godina starosti. Moje je mišljenje da me samo posluži zdravlje, da budem zdrav, jer prilikom davanja krvi doktor pregleda svakog pacijenta. Par puta se desilo da i mene odbiju zbog hemoglobina ili zbog niskog pritiska. To je bilo par puta, 4-5 puta. Ali ako ide sve kako treba, odnosno ako budem zdrav, cilj mi je maksimum 65 godina starosti. Dobro, evo, kažete, cilj vam je 111 pa i više. Koliko puta ste godišnje? Zakon kaže da jednostavno 4 puta godišnje, na 3 meseca možete da date krv. Rekli ste, par puta ste odbili, bili ste odbijeni zbog zdravstvenih problema, ali svakako kada se sve to vrati, šta za vas znači? Evo, kažete da osjećate se dobro, znate, pretpostavljam, da kad date krv, nekome će to pomoći. Posebno je krv bitna, eto, u ovim letnjim mesecima, kada je i sezona odmora, kada se malo više putuje, kada se dešavaju i saobraćene nezgode. Tu su te letnje akcije i zimske koje organizuje institut. Šta je vaša poruka mladima? Evo, čujemo da ima malo više mladih ljudi, koji srednjoškolaca, maturanata, koji su se priključili ovim akcijama. Zašto dati krv? Kažete, osjećate se dobro, znate da će nekom pomoći. Šta vas znači ta humanost? Znate šta? Moje je mišljenje, bez obzira što imamo toliko savremenih uređaja u bolnicama, što se svaki dan snabdevamo sa što više savremenih uređaja, mi moramo da imamo i krv, jer ako nemamo davaoce krvi, ti uređaji ne služe ničemu. Ja sam davao 4 puta krv godišnje, nastavit ću i dalje, ali meni mnogo znači i verujte mi, sutra kad primim to priznanje, ja sam nekako ispunjen, jer mislim da sam mnogima pomogao. Neću da kažem da sam spasio život, ali prilikom operacija pomogao sam nekim ljudima. To mi je bila želja i nada da ja mogu malo da pomognem tim ljudima. Kažite mi, ranije, kako je to izgledalo kada ste davali krv? Imali ste određene beneficije? Imate li ih sada? Imate svoju knjižicu? Naravno. Tu je. Ranije, dok sam radio u firmi, a i sada, dobija se 2 dana slobodna. Mislim da su mnogi to iskorišćavali, da daju krv da bi bili 2 dana slobodni. Međutim, treba ljudi i koji ne rade da daju krv, jer ta 2 dana po meni ne znači ništa. Važno je da se da krv. Verujte mi, to je moje mišljenje. Važno je dati što više krv. Benefiti
pa ja nisam iskoristio nikakve benefite, davao sam krv. I ako u buduće bude nekih benefita, meni ne znači ništa, verujte. Ali zato ste humani. Nikola, evo, čuli smo što kaže dobrovoljni davalac krvi koji je višestruki, pa ko sve može biti davalac krvi? Uvek smo nekako govorili o tome, ali evo i da opet ponovimo i kako možemo da doprinesemo da ima rezervi krvi više, potrebne krv svakodnevno, čini mi se. Upravo ovo što ste rekli, znači mnogi ljudi kažu, pa zar opet da se priča o tome? Tako je jednostavno zamišljeno dobrovoljno davalstvo krvi i sama oblast da se govori, važno je pokušati da doći na akciju, pokušati dati krv, ne može svako da odjednom da da krv, da odnosno da postane dobrovoljni davalac krvi, ali iako ne može da da krv, može da promoviše i tako dalje i da se govori o tome. Dobrovoljni davalac krvi, dakle, kod nas u Srbiji, po zakonu da je punoletan sa 18 godina, da ima, znači, ličnu kartu, pa sve do 65 godina, da je, što se tiče tih medicinskih, da kažem, aspekta, da je potpuno zdrav, da se toga dana osjeća zdravim, da ima subjektivni osjećaj da je zdrav, da ne uzima nikakve lekove, ukoliko imamo ljudi koji uzimaju, uglavnom ti stari za pritisak, toga dana kada dođu na akciju ne bi trebalo da uzimaju nikakve lekove, da budu odmorni, naspavani, predavanja krvi neki lagan obrok, što više tečnosti, da dođu popune upitnik, prolazi se naravno, kao što je i Čeka Zoran rekao, taj laboratorijski deo pregleda, kao i lekarski, tu je razgovor sa lekarom, važno je da se popuni taj upitnik, da budu veoma iskreni pri popunjavanju upitnika, jer to je neki vodič lekaru da može da proceni da li je davalac krvi za toga dana za davanje krvi ili ne. Kada lekar ustanovi da može da da krv, znači pristupa se davanju krvi, tim činu, da kažem, koji traje neki 5-7 minuta, ništa ne boli, znači samo taj ubod igle, ali ako znamo da će naša krv nekome pomoći, onda ne bi trebalo da osetimo ni taj ubod. Nakon toga, znači, što više tečnosti, da se smanji ta neka fizička aktivnost, da se odmori, eto, da se ne rade, znači, neke teže poslovi toga dana, da se odmore i eto, dobije se zahvalni obrok na svakoj akciji. Ove godine, eto, s obzirom da je letnja kampanja u toku, pored tog obroka dobijaju se i majice od Instituta za transfuziju krvi Srbije kao znak zahvalnosti i jednostavno, eto, to je cela procedura i ceo taj postupak kada se pre i posle davanja krvi. Treba izvojiti malo vremena i pomoći drugima. Evo, gospodine Dimitroviću, evo jedan, ako neki statistički podaci zanimljivo se kažu, u nekim zemljama manje od 50% potrebne krvi dolaze od dobrovoljnih davalaca, dok u razvijenim zemljama ta brojka prelazi 80%. Krvna grupa nulta je univerzalni donor, da podsjetimo, za crvene krvne ćelije i čini oko 38% svetske populacije, dok je AB univerzalni primalac i najređa krvna grupa. Koja ste vi krvna grupa? B+. B+, dakle, eto. Jer mogu nešto da... Kažete. Ja mislim, recimo, moje primjedba, kada bi se izglasalo u svakoj opštini da se dobije, meni ne treba, zaista mi ne treba, nalepnica za kola, jer je problem svuda je parkiranje, da ta nalepnica, dobije se dve nalepnice, naravno, napred i pozadi, sa kodom, da ne bude mobilizacije, mislim da bi to opet nešto značilo, a za opštinu to je ništa. To je ništa. Ne znam do kog puta, da li do 30. puta ili do 50. puta davanja krvi, to je nalepnica, jedan mali znak pažnje tim davocima krvi. Evo, ako mogu da se nadovežem, upravo pre par dana mi je još jedan dobrovoljni davalac rekao to. Zaista, ja ono što kažem, ja sam volonter i promoter dobrovoljnog davanja krvi, 6 godina već kako radim sa dobrovoljnim davocima krvi, kako sam u Crvenom krstu, 2020. postao sam i promoter i od decembra ja dajem krv, ja se slažem. Sve, znači, preporuke mogu da se dostave Crvenom krstu, Institut za transfuziju krvi Srbije je zadužen za to, znači i njima slobodno može se svako obrati. Mi ćemo pokušati
ovo je zaista, ovo je za svaki dan, da jednostavno to je mladi, čak su dali predlog tokom leta besplatan ulaz na bazenima. Znači, eto, sve možda to... možete da prosledite tu informaciju, naravno, u lokalnoj samoupravi, je li tako, Nikola? Tako je, bit će se. I evo, samo da najavimo narednu akciju, kada je davanje krvi? Znači, 20. juna dolazi nam autobus Instituta za transfuziju krvi Srbije ovde u našem gradu, u pešačkoj zoni. Oni su napisali to, pešačka zona, znači to je kod fontane će biti od 10 do 16 časova. Pozivam i višestruke davaoce, ali pozivam i mlade da dođu da daju krv. A svakako svi oni koji su zaslužni za ovaj human gest bit će sutra u 9 sati u velikoj sali Skupštine opštine. Iskoristio bih priliku da se i zahvalimo ispred Crvenog krsta ljudima iz opštine koji su nam omogućili salu, i zaista to je ono što jednostavno mi u prostora u Crvenom krstu nemamo da bi ih kod nas, ali eto, svi smo mi, da kažem, građani te opštine i zaista im se zahvaljujemo, a naravno ovi šestruki davoci će da dođu da svoje priznanje i eto, sa željom da nastave da daju krvi, da pozovemo što više mladih, jer jednostavno mreža dobrovoljnih davalaca krvi mora da se širi.